Ekipa Juveko televizije, odnosno ekipa Olman Showa, nalazi se na setu državnog posla, trenutno najpopularnije humorističke serije, kako u Vojvodini, tako i u Srbiji. Sa mnom su Dejan i Dimitrije, odnosno Boškić i Čvarkov. Dobar dan, dobrodošli kod mene u emisiju. Hvala. Dobar dan, dobar dan. Dobrodošli vi u našu garderobu, vidite. Tu ima svega. Hvala. Kako generalno, ono što sve zanima, kako generalno počinje vaše snimanje? Dakle, gde se uvežbavaju tekstovi, gde se vi oblačite, gde se generalno spremate? Evo, možda za Dimitrije prvi. Pa imamo dan pre, odnosno pre snimanja treba da imamo jedno 7-8 tekstova, skečeva, od toga odbacimo 2-3 i onda pravimo 4-5 skečeva, snimamo svake nedelje, imamo jedan dan je proba, drugi dan je snimanje, odnosno pre snimanja još imamo malo doterivanja tekstova, uvežbavanja i onda i pičemo snimanje i to je to, 5 komada u cugu. Da. Ovdje sad još prođemo jednom. Da, ovo nam je... I prođemo na setu još po jednom, tako da u suštini mi prođemo jedno 4 puta svaki. Da. Pre nego što ga snimamo. E sad, s obzirom to da ste zaposleni generalno, tako svako ima neki svoj posao. Generalno, da. Ako ne računaš da ja nisam. Kao i obično, Nikola kasni, odnosno Torbica. Da. E, ali saobraćaj je bio problem. Da li je teško, da li je generalno teško, dakle, sastaviti se sa tim standardnim poslom i sa ovim? Pa meni nije, pošto nemam standardni posao, a njima jeste. Zato što Dimitrije i Nikola imaju baš ovaj celodnevni posao, tako da... Ali stižu momci, mislim. Dimitrije, vi radite u NIS-u, ili tako? Pa u NIS-u radim, malo je stvarno zeznuto. I sada, kad smo krenuli, ajde, pa je bilo ono nek malo lufta i ovo ono, a sad što više prolaze i vreme, malo je sve teže i da se napiše i da se odradi. Ali evo, guramo 150 epizoda, mislim da je to pristojna cifra. Ogromna, da ne kažem, i evo, tako je. Dobro, kada ste počeli ovo da radite, da li ste očekivali da će ovako da se završi? Pa, ovako tužno, misliš. Pa nismo, mislim, valjda će još trajati. Ali nismo, ne, uopšte, to je čak bilo najslučajnija stvar, mislim, koju smo radili, bar ovo. Ako se ne vremena počelo nešto slučajno, tako vi ste se prijavili, neko se od vas prijavio na konkurs na RTV? To je bilo davno, da. To je bilo davno, a u stvari, tako smo počeli s noćnom smenom. Pa sam da priključio Dimitrije, daj, molim te. On trenira već dugo u teretani. I onda Velika Srbija i onda ovo, to je bio neki. Kako je bilo u teretani? Bilo... Teško je jako bilo. 150 na bench. 150 na bench? Evo, pogledajte grudi, evo. Vidite kako radi. Jesi uzeo on... Vidite kako radi grudi. Sada je grudni mišić. Jesi pojao nektarinu? Da, sad radi. Jesi nektarinu pojao? Zašto Velika Srbija prije nije dostigla toliki uspeh kao što je državni posao? Da li je do emitera gdje se emitovala ili je generalno DDE? Mislim da je emiter, da, bio problem, pošto je ova ideja bila genijalna. Meni su te epizode bile sjajne. Sad, ne znam, jednostavno nije bilo tog konstantnog nekog termina, što je inače najveći problem. Nisu ljudi mogli da se naviknu, ono, da gledaju... Te ide jedne nedelje, te ne ide tri nedelje, te najavimo za četvrtak, ono bude u ponedeljak. Tako da nismo nekako nahvatali tu neku ekipu gledalaca. A bilo je još tu nekih sitnih problema, ali nije, jednostavno nije prošlo, da. Da, da. Nismo se našli. Kada ste počeli da snimate državni posao, pretpostavljam da nije bilo publike, ali tako dok ljudi ste sami snimali. Sada se ta publika, kako sam uspio da čujem, po 100-150 ljudi dolazi. Pa, da, sad je ograničeno. Nekada manje, nekada više. Sad je ograničeno. Ima li razlike snimati pred publikom, dakle, postoji li ta neka trema? Ima malo. Međutim, kažem, boljem nam je možda pred publikom. Da. Iako nekada dobri fazoni se iseku jer dođe do smejanja publike, onda kad to ponavljamo već više nije to toliko, znaš, mislim. Ali je dobra atmosfera jer imaš odmah reakciju pa ti to nekako ponese, znaš, kad se ljudi smeju pa ovako je... Da, drugače, nemaš reakciju. A to znači kada se publika smeje da morate da ponavite ako slučajno se čuje. Ako se glas smeje. Da, uleti, to, znaš. Jer nemamo baš takav studij, ono, da... Tehničke mogućnosti, da, nisu takve. Akcija. Čuruk, 220 dinara, plus 400 kila svileni bombona. Šta će koji pite? Dobar dan, žrte, kako je? Marš. Ovo, ja ste raspoložen. Vidite, samo do toaleta, prolazim. O, šta je ovo?
dovoljiti koliko papira u fascikli, sve na mađarskom piše štetno. Hono šitoš. Zahtev za mađarsko državljanstvo. Vožnić mlađi, ađe, vidi, govno malo, ađe, mađarski pasoš. Dođeš jedan, kako ga nije samo sramota. Znači, on hoće da... Šta radite? Šta šta radite? Šta nemojte? Pa znate šta znači reći privatnost? Ne znam šta znači ovo. Pa daj, normalno, ovako više, majke. To nije normalno, ja što sam to uzao? Me se veliki šef ovde. A normalno je to što ti tražiš mađarski pasoš. I to u kom momentu? U momentu kad sve gori. U momentu kad smo u najvećim problemima, kad nam otimaju teritoriju, ko kako stigne ovo malo što je ostalo. Odvio si rep i otišao kod njih da tražiš njihov pasoš. Sram te bilo da te bude sravata, baš ti. Znao sam od uvek da si petokolonač. Aj, dođeš. Evo ženo. Akcija. Da će si ovaj da pomoći što si... Dobar dan, čekaj, Đorđe! A ovo osmo, dobro, raspolaz. Idem samo do toaleta, sad ću dođe. Ložnica nije stigla. Ovno malo će mađarski pačak, preko moji leđa dođeš jedan. Kako te nije sramota, čavi? Ma šta nije normalno? Da tirate moje stvari! A normalno je da ti radiš šta hoćeš, jeli? Valjda sam ja neki načelnik, pa ovo kaži mi, molim te, kako ti nije sramota? Otkud tebi pravo da budeš državljanin kao monarhije? Preko pretka. Pa kako on može biti mađar, kad si ti bošti? Pa može, evo ti sve crno na belo, vidiš da je mali mor... Evo, pogledaj. Ja, znaš šta, ti kažem ja, pacovi prvi napuštili Titanik, ima jedan i bre. Titanik sa boka udario, kapetan kaže, nemoj lula mu ispao. A ovo je pacovi, a ovo je... Ti tražiš njihov zdravljaka. Pa znao sam da si Torbice, recite mi, vi stalno kasnite na posao, je li tako? Da, to je kao, stalno kasnim na posao. Pa je li to primeti neko osim glavnog arhivatora, da li to dolazi do Dobrosavljeva ili ne? Pa za sad ne, zato me on drži tako. Ja ne sam zato što ga pokrivamo, znaš. Ja sam ga pokrivao dugi niz godina, iako je došao, da kažem, u ove krajeve, iz jedne druge zemlje, znaš, a onda sam ga ja pokrivao, a onda se on nije ni zahvalio. Ali ja sam njemu bio vozač dugo, pa znam šta je radio pre, kao financijski. Šta pričaš, šta pričaš? A dugo već radite zadnje, tako 30 godina. Više od 30 godina. 27. A to je više. Jer on je radio malo u Kobasičari i Venac, a ja sam odmah posle srednje škole išao u Pobjedu, u Livnicu, pa sam došao onda ovde preduzeće. Jedino ko je novo tu je Boškić, tako je došao. Kako vi gledate njega kao na mlađeg kolegu? Boškić je sjajan dečko, samo da, recimo, ne radi kod nas, bilo bi još bolje, ili da počne da, kažem... Pa dobro, ali mladi nemaju priliku. Zato što su mladi idioti, znaš, njih treba u Kanadu poslati. Pa nije tako, mislim, mladi su, možda tu odskačemo malo po obrazovanju i poznavanju. Kom obrazovanju, kupio si diplomu, mama ti, mamička ti kupila, jel? Nije nego tehnički, ja sam ipak tehnički potkovan, mislim... Za šta si tehnički? Pa kako bi... Idi promeni, ajde, idi promeni od 12 cela, idi od vrni 12 cela, da vidim da možeš. Ne znam, da se nije nego kompjuterski obraz. Jel on ne zna ni koji je ventil? On ne zna šta je ventil, šta je slavina. On ne zna šta je holender. On ne zna šta je holender. Šta je holender? Ali on je jedan holender završio, ili tako? Šta je holender? Ajde. Dobro. Šta je tek koma? Šta je govorim? Šta je pocikle cije? O kompjuterskom obrazovanju, o kom... Dečko... Zato je... Ne može sve kompjuter da uradi. Dečko vas i nije ni pitao za to, nego vas je pitao. Dečka. Znači, on je pitao, Pa evo, mi, na primjer, sad moramo... Pa, vidiš kako napreduje, mama, koliko mu brzo karijera ide kad je dolje u podrum. Nije, nego, evo, mi, na primjer... Kada je došli u podrum, ono da na početku. Ja moram samo da kažem da mi od prošle, od prošle godine unosimo sve, arhiviramo, jel da, i... Šta je te komad? Šta je te komad? Ajde reci, šta je te komad? Ja šta pričam, je znači... Slavina, na šta je Holender Slavina? Mi, se, da mi imamo jedan veliki hard disk na kom sada sve tužbe, znači, počevši od 2004. godine... Puže se. Dobro. A, dobro da, se ne bi, da vas ne bi sada zavadio, da vas ne bi sada zavadio. Samo mi recite, da li ima uticaj na, po vas, odnosno po vaše zaposlenje, politika, izbori? Nema, moj brat, mislim... Ne znam. To je, ja sam... To ovaj, tiče, nas to ne tiče. Da. Mi o tome ne pričamo, ni u firmi, niđe, svako ima svoje privatne. Ja nisam, ja mislim, možda dalje u jednom momentu, ako je bilo. Primjer, neki čovjek voli Vuka, neko voli drugi. Znači, generalno ne strepite, jel tako, kada dolaze izbori po vaše radno mesto, to nema. Ja sam u sindikatu, tako da sam ja miran tu. Ja još 4 godine i onda, znaš.
Jedno, ne znam Boško kako Boško. A on promeni stranku, šta ga bole? Nije to. Jel da? Ja mislim da sam se već dokazao u nekim segmentima. Su promjenjive prirode. Dobro, on je budućnosti pred njim. Je li ostalo nešto do 8. marta, Cvijeta, Safuna i Deodora Kuce? Nije ništa, sve otišlo dobro i još se isplaćuje, pa, narod je zadovoljan. A iako je ostalo, znaš, ja sam čuo da je ostalo u jednoj sobi. Pa nije, to je sve otišlo. Ali kažem. Ostalo kod one Branke? Pa otišlo je... Koliko je kod Branke ostalo? Ali dobro, znaš da smo s Bosna Lijekom potpisali ugovor da njima otišlo. Bosna Lijek i sad. Evo se, neće ništa skanjiženo da sad. E, momci, puno vam hvala i samo vam kažem da ste podigli rejting u Berbunskom troglu u Subotici, Pipač, Maja, Lokomotiva. Kafane su pune. Hvala vam. Hvala vam. Hvala što ste bili. Ćao. Hvala vama.